teritoriji opštine Voždovac. Kapacitet ustanove je 21 korisnik. Do sada smo imali odličnu saradnju sa opštinom Voždovac. Nadam se da ćemo i u narednom periodu nastaviti odličnu saradnju. Evo, nalazimo se u dnevnom boravku za decu umešljeno razvoj ovde u Jajincima, odnosno na domeđi između Jajinaca i Banjice. Čuli ste od naše koleginice koliko dece tu dolazi. Opština Voždovac se u prethodnom periodu potrudila da ovaj mali objekat na neki način opremi, da im pomognemo njihovom funkcionisanju. Danas smo došli ovde da im pomognemo preko našeg kluba privrednika. Doneli smo još neke igračke, doneli smo malo sokića, da ovo našu decu pomognemo na takav način, a mi ćemo se potruditi da u narednom periodu opremimo jednu zgradu na teritoriji gradske opštine Voždovac, da ćemo moći da proširimo i kapacitete za ovu našu decu. Opština Voždovac se potrudila, znate sami, u proteklom periodu da uloži što više u škole, u vrtiće i u domove zdravlja, tako da ćemo taj trend da nastavimo i trudit ćemo se da i ovim ljudima koji rade u ovom prihvatilištu pomognemo koliko je to moguće.